Ćao svima ljudi, ja sam Kika i dobrodošli u moj novi video. Ovo je video koji čekate već, pa duže vreme. Snimam ga treći put, zašto? Zato što pre jedno dve nedelje kad sam htjela da snimam kako vi kontrolišete moj dan, bilo je 6 ujutru i ja sam odlučila da snimim video, inače nisam spavala cijelu noć. I stavila sam ovaj story. Da li da ostanem budna ili da odem da spavam, naravno svi su rekli da ostanem budna i ja sam pokušala da ostanem budna, naravno zaspala sam posle 3 sata, 2. I onda nekoliko dana posle toga ponovo nisam mogla da spavam zato što mi je spavanje bilo ono skroz fucked up. I onda sam ponovo stavila isti story, bukvalno isti story i rekla sam sebi, e sad imam da ostanem budna, ja sam jaka, ja mogu to i šta mislite? Ali da, nisam uspela, tako da evo ga treći put snimamo, ali ovog puta sam ustala u 6 ujutru zato što sam otišla na spavanje u 12 i mislim da je ovo realno za pohvalu, tako da nadam se da ste ponosni na mene. Ja sam inače u Double Aim ovoj majici, ako gleda ovo, veliki pozdrav za njega, sad ću vam pokažem, znači, vidi ovo. Inače imam shorts, ne brinite se, ali bukvalno dođe mi kuhaljina. Hit. Evo, ponovo ćemo da objavimo story. Šta da doručkujem? Inače, skoro nikad ne doručkujem. Moj doručak je kafa. Da li da doručkujem zapravo nešto što valja? Ili da doručkujem kafu? Samo da im šta imam u frižider. Još si taj čoker u kafu. Imam mnogo lošu kameru i moram da kupim novu. Evo nas prviš. Bukvalno jedino što mogu da jedem i ova torta. Tako da napisat ću na Instagramu da li da jedem tortu ili da pijem kafu, pošto nemam drugi. Ko me ne prati na Instagramu, obavezno da zaprati, znači vidite kakve slike. Evo, vidi ovo bre, znači svi polovkoni. Brate, još uvijek nismo došli do 100.000 lajkova, znači bacite taj lajk, daj šta vam teško. Nego da vidimo mi koliko ljudi je glasalo, 77% za tortu. Ok, pošto je dosta vas glasalo za tortu, onda I guess I need to eat a cake. Već imam jedno parče, inače ne sviđa mi se torta. Juče mi je bio rođendan, pa zato imam torte. Mislim, zapravo ja uvijek imam tortu u kući. Ovo mi dečko šalje poruke. Haha, šaj se, da barem imam dečko. Treba da mi dođe drug, treba da idemo da se vidimo, da odemo do kafića, tako da sad ćemo da hasamo ovu tortu. Tu koja mi se tako mi se ne sviđa, znači ja... Evo koliko sam pojela, znači grill sam pojela, mnogo loša torta, iskreno. Katastrofa. Pošto sam ja i dalje u spavačici, spavačica mi je Double Aim-ova majica, sad ćemo da pitamo ljude šta da obučem. Zapravo, sad ćemo pitamo ljude da li da budem u spavačici, da li da ostanem u spavačici, ili da uzmem roze majicu, ili nemam pojma, ne. Nemam jednu crnu majicu, šta je ono? Šta će ljudi da kažu, crvena majica ili spavačica? Hehe. Evo, objavila sam šta da obučem i 126 ljudi je reklo 60% za crvenu majicu, dobro. Evo onda ljudi, trebalo bi da se presvučam. Kake pločice ima bre, šta je ovo, vtf. To je tvrdo ko stena ljudi. Inače, promijenila sam i shorts, ovaj shorts je meni bio, znači ovo je ekstra small, brat. Ovo je ekstra small, meni je ovo veliko sad, ne znam šta mi se dešava. To je možda zato što ne jedem. Deco, jedite. Kofa. Šaj se. Moraš ću da promenim čarape, mislim da nisu bele više. E, ako sad ćemo pitamo ljude, brate, patike za trčanje ili fenserke, znači u kojima da idemo. Ružne su na Instastoriju, ali bolimo. Ne vezi. Evo ovako ljudi, pošto je većina vas izabralo fenserke. Čekaj, pa pravi se da si cheerleaderka. Nemo. Stani, neprijatno mi. Hlasi se trenutno u nekom IRL svetu. Ljudi me gledaju, ovo je tako cringe. No, sad sam pogledala Insta story i kao što možete da vidite na ovom storiju, rekli ste da trebam da se našminkam. Malo sam se zeznala, mislila sam da će svi da kažu ne, ali za svaki slučaj sam ponela puder. Ubiću vas, moram da se šminkam u kafiću. Ovo je najveći blam nikada. Ovo je veoma unlucky, nisam ponela primer, samo puder i ovo nemam vodu da natopim. Znaš šta, bolim uvo, brad. Trebam da uzmem, brate, na rupu, lepo. Hvala, šta je. Ovo ljudi me gledaju, bolim uvo, brad. Pogledajte mi na YouTube kanalu Kika X3. A tako se ja šminkam, dragi moji, u kafiću. Hvala vam za ovo. Treba nam konobar da naručimo. Javila sam da li da jedem picu ili pastu, ljudi su rekli picu. Hoćeš picu da podelimo? Može. Konobar,
Konobar. Ćao, momci. Šta gledaš, bre, ispale ti oči? Ko da nikad nisi vidio da se devojka šminka u kafiću. Može pizza jedna, kapričoza. Velika, mala? Hoćeš veliku ili malu? Veliku ću. Veliku. Posle šta ćemo radimo? Ćemo se šetamo, a? Češ da se držimo za... O, češ da se držimo za ručicu, ne? Ajde ti ponudi nešto. Ajde... Ovo ti ponudim. Pizza. Evo, stigla nam je pizza! Velika kapričoza, ne znam kako ćemo ovo pojesti, on će to da pojede. Inače, on je mršaviji od mene. Poželite nam sreću, nadam se da vam ne pravimo zazubi. Ok, ljudi, završili smo sa pizzom. Ja sam prodavačica, prodajem pizzu. Prevruće je napolju, tako da sam objavila ovaj ovde story. Pitala sam vas da li da se polijem vodom ili da skočim u Dunav i sad ću da vidim šta ste rekli. Krenula sam da skače, onda i zadihala sam se, brati, koju kondiciju. Pa ako bi skočila u Dunav, tačno ne bi imala snage ni da plivam, bukva. 80% je glasala skočim u Dunav. They ask you how you are, you just have to say that you're fine, when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Lagano, ma lagano, šta je za mene, ja skočim u Dunav, bre. Samo će mi ljudi da me gledaju. Realno gledaju me ljudi svakodnevno na YouTube, jel tako? Tako da ako se niste subscribe-ovali, obavezno se subscribe-ujete. Jer ovaj content koji ja sad trenutno snimam, verujte mi, ne izlazim iz svoje comfort zone. Ja se nalazim... na polju! Kamermane, brate, si spreman? Jesi, ja nisam. Dobro, pa ko će da skaču od Dunav? Ja, šalila sam se, čekaj da obrišem post, čekaj da obrišem. Stani mi ino da probam nešto, oka? Kupi hrabrosti, možeš ti to, znači 520.000 subscribera za ovaj video. Hvala. Ne mogu patikama, znači skinut ću patike, a neću skinam čarape da me posle ne bi reportovao YouTube, brate, za food fetish i pa zvon. Nadam se da vam ne smetamo. Jeste se subscribe-ovali na Kikin kanalu? Gledate YouTube? Slabo. Slabo. Ako ikada odete na YouTube... Mislim, izlazim na YouTube, ali ne gledam to. Da, kucajte Kika samo na YouTube-u i subscribe-ujte ono crveno dugme. I vi isto koji gledate ovo. Dobro, skidamo, brate, patike. Bolje da ne gledaš kao... E, dobro, bijele su kao čarape. Kao ne gledaj dole. Ja znam ja da plivam. O, pa nisam dugo plivala. Stvarno? Spašavali ste? Odlično. Odlično. Svi sam na Kika Extreme! I believe I can fly. Čekaj, ne mogu ja to. Opa, sorry. Jesi uspela, buras? Da, čekaj. Nemam kondici. Znaš da ne mogu. Šta ne možeš? Znaš da... Zadišem, brate. Šta nemam kondici. Zadišala sam se. Druže? Brate, morat ću ja počnem da se veža. I eto ga, ljudi. Skočila sam u Dunav zbog vas. Tako da, realno gledano, jedan like na ovaj video i sub vama ništa ne znači. To je jedan klik. Jesi ti subscribe-o? Ti si dobar, ti nisi nuk. Sad mi je žao zato što idemo u kolima, a moj drugar vozi i sešćemo ovako mokra u kola. O, viš ono psa tamo. Ja sam tog psa kuvala jedno 3 godine inače. S majke, ja i moja porodica. Sećam se. Čuvali smo ga i hranili i on je živao kod nas u stanu. I stano bi izašao tako, igrao se napolje i vrati se, spava kod nas. I onda nas je ostavila, zvala se Malena. I ostavila nas je zato što je pronašla bolju porodicu. Sad story, šaj se, sad živi ovde, nadihuj. Guzo moj, evo došle, trčala je, majke mi, nisam je zvala. Vidjela, osjetila je ona moj smrad, je ona osjetila, bre. Pa si osjetila smrad,
kucka jedna. Kuckice moja moja. A ko te hranio 3 godine? A ko te hranio 3 godine pa si pobegla? Ljudi, stigla sam kući preumorna i sad sam objavila na Instagramu da li da se tuširam sa hladnom ili vrelom vodom. Dobro, ajde, pa ste rekli hladnom, tako da ću se hladnom i istuširati. Nemojte da mi zamerite samo što mi je faca sva razmazana i što mi je odlepljena jedna trepavica. No, odo da se tuširam, a pa se čujem. Aaaa, ledeno, ledeno, stipi, ledeno! Ok, ljudi, to je bilo to od ovog videa, ja se iskreno nadam da ste uživali. Ako jeste, bacite like, ja odo da skidam šminku i da se sušim, a vi uživajte. Oi! Oh, yeah.